Не могу. Objasni se ja Miljko, što ja neću, ne učiti, ja ne svoj mogu da posao... Ne ljubavi majke, ja ne mogu, stojim i onda, zato sam i nero, zato sam... Ne, vero, ja sam završio, ja sam svoj deo posla obavio. Scenarist je posao da napiše scenarij. Ajde, pojte, bilo da budemo tamo da se sprdamo zita. A to je... nekim lečem, na svoje lične komplekse. Zašto ste prihvatili da ona bude? Zašto? Ma neka živo i zdrava, bre. Ja verujem da će Miljković to da, ok, izorganizuje. Ne zanima me ništa. Ne mogu dođem do reči, pričam o filmu, od njene priče, kako ona stekla autoritet, kako ona svojim poslom, jer kao su ljudi, ne mogu, to ja sve sebi dižem pritisak.